Ljudi, znate šta je najteže? Kad vam ugovor na telefonu ili na netu ili na TV-u istekne, pa onda morate na 2 mjeseca da razmišljate da li je stvarno dobro vezati neki novi ugovor. Da, ja se dosta dugo opekao. Recimo, vezao sam ugovor pre godinu dana i mazdao mi telefon. Ovdje ja bez telefona imam ugovor. Imam internet na Nokia, ne znam ja, 20 evra, gdje ne mogu ni da koristim internet. Odnosno, imao sam neko vrijeme. Pa onda imam SBB ugovor koji... Neću. Ok, ajde nas da pričam malo, da li treba vezivati ugovor i kupiti mobilne telefone u paketu. I veliki pozdrav svima, kao što ste vidjeli u početku, ja se zaista upekao što se tiče tih ugovora. Neću da pričam sa SBB-om, imam problema ogromni. Što se tiče VIP-a, ok su, stvarno su ok, bio je paket koji mi je trebao i to je ok. Danas neću da kudim nikoga. Znači, navikli ste da ja nekog hejtu ovaj čepu, da hejtu nekog. Znači ste rekli, vi hejtujete sve, vi hejtujete Intel, Microsoft, AMD, Nvidia, hejtujete SBB. I onda jednostavno ja više neću da hejtujem. A nisam hejter, jesam, ali neću da hejtujem više. Danas stvarno neću hejtujem niko. Nećemo pričati da li se isplati uzeti telefon uz neki ugovor. To znači, da li uzeti neku tarifu i telefon biti neko malo manje ispod cene, i da li se stvarno isplati u bilo kojoj, znači neću pričati da li je VIP, da li je MTS, da li je Telnor ili kod vas u Bosni, u Hrvatskoj ili Makedoniji, nije bitno. Znači neću uzeti ni jednu kompaniju u obzir, već ćemo pričati o tome kada se isplati, zbog čega se isplati i da li se stvarno isplati. E sad o čemu je caka, kada treba stvarno uzeti neki paket? Prvo trebate da vidite da li vama treba 100 MB, 200 MB, 500 MB, GB, da li vam treba 100 GB, 200 GB. Prije nego što sam uzao bilo koji ugovor u bilo koju mrežu, znači neću pričati o mrežama. Znači pričat ćemo o tome kada treba uzeti, da li se isplati, pričat to već, neću više da pričam, zato što volim da daju mnogo, pa neću da daju. Ali kada se vratimo? Znači, trebate uzeti, meni za primjer treba 300 minuta u svim mrežama, a jedno do 1000 minuta, ali povoljno da bude neograničeno ka svojoj mreži, i 500 MB do 1 GB interneta. Zašto? Zašto toliko minuta, zašto toliko interneta? I par SMS-ova, eto, eventualno da pustim neki SMS, kada naručujem nešto ili tako to. E sada, zašto mi treba baš 300-400 minuta? A ne potrošim više. I onda uđem u svim onim providerima, MTS, VIP, Telekom ili koje god vi imate i pogledam šta mi se najviše isplati. Aha, ovdje ima 300 minuta, ovdje 500, ovdje 600, 500 MB internet, 1 GB internet. I onda pogledam i skapiram šta meni zapravo treba, a da bude što jeftinije. I pogledao sam, našao sam paket od 1000 dinara i to je to. Meni to sasvim odgovara. Sad su poskupili 1200, ali nije nebitno. I šta je sad? Treba mi telefon, naravno. Sada, da li se isplati kupovati telefon uz taj ugovor? Zašto? Sad, većina kompanija, znači providera, imaju foru da ukoliko ne uzmete mobilni uređaj, imate pravo na neki popust u tom ugovoru. Znači, recimo, znam za VIP da ima ugovor od 1700 dinara Neo 2, 1100 dinara je za Neo 2 bez uređaja. Sada ja gledam, hoću da uzem Nokia 5, recimo. 600 dinara je za razlika. 24 mjeseci po 600 dinara je koliko? 120 evra otprilike. I plus doplata od 80 evra za telefon. To je ukupno 200 evra, Nokia 5 otprilike košta 220-230 evra. Što znači da se meni isplati uzeti Nokia 5 uz taj ugovor Neo 2 recimo VIP-u, ali možda pogledajte i MTS i VIP i Telekom, MTS i Telenor, da, Telenor, i onda vidite da li se vama isplati. Kada se još isplati? Recimo kada ste poslao čovjek biznisa, vi koristite neograničeno, vam treba minute, SMS-ova, interneta, ka svim bukvalno mrežama. Onda vama ne zadovoljava 200-300 minuta ka svim mrežama, nego vam treba 1000 minuta ka svim mrežama. Ili 2000, 5000, onda taj ugovor košta 5000 dinara. Onda pogledajte da li ima telefon koji je tipa za dinar, pa pogledajte Samsung S8 itd. I onda sve lepo to izračunate. Da li uzeti bez ugovora ili sa ugovorom. Koliko treba doplata za jedan plus ona razlika između paketa sa telefonom ili bez telefona, odnosno bez ili sa uređajem. I onda lijepo izračunati da li uzeti bez uređaja i taj ugovor bez uređaja i kupiti telefon, jer ja ne vidim više svrhu koristiti brojeve, SIM kartice bez ugovora. Jednostavno za 500 dinara vi imate, a ja mislim da imate u nekom paketu neograničen broj minuta u svojim mrežama.
a to je u realnom životu jedno 30 minuta ka bilo kome. Jer je poziv 20 do 30 dinara. To je jedno, znači 20 do 30 minuta ka bilo kome. I što ne uzeti ugovor za tih 500-600 dinara kada vam treba, a koliko želite da pričate, sigurno ćete potrošiti 500-600 dinara. I onda je bolje uzeti ugovor. Ali treba pogledati da li treba uzeti ugovor pod, sa telefonom ili bez telefona. Znači, kao što sam rekao, stavite na papir i sa telefonom me košta toliko, 24 mjeseci toliko će da me košta, bez telefona će da me košta toliko, plus telefon, i onda vidite, aha, ovo je manje, uzet ću to, aha, ovo je više, neću uzet to. Hajdemo dalje šta ima. Odete u drugog provajdera, odete kod većeg provajdera i tako vidite šta vama zapravo treba i kako ćete najjeftinije proći. Znači, ovdje nije priča o tome da li treba kupovati kod tog provajdera, kod ovog ili kod onog. Ovdje je priča da nađete paket koji vam odgovara i da stavite na papir. Da li vam treba, odnosno da li vam jeftinije da uzmete sa uređajem ili bez uređaja. Da li vam odgovara u rate ili bez rata. Da li ima negdje drugdje da se kupi u ratama, a da to opet ispada jeftinije. Tako da, to je to što da vam pričam o tim provajderima i o paketima u kod tih provajdera. I mislim ljudi da je to i dosta pričao. A stvarno sam dosta pričao. Jeste, dosta sam pričao. Ok ljudi, to je to. Vidimo se u nekom narednom klipu. Ćao!